je vreme davanja, vreme solidarnosti, vreme humanosti, vreme da uradimo nešto za druge. Vreme kada treba da mislimo više na naše bližnje i uradimo koliko možemo za zajednicu u kojoj živimo. Davanje i solidarnost nije obaveza. Smatramo da je davanje i solidarnost pitanje izbora. Pitanje o tome kako želimo da živimo naš život. Ako naš svet ne vidimo kao zajednicu, a naše živote kao nerazdvojivu celinu te zajednice, vreme je da pogledamo ponovo i da shvatimo da smo jedni drugima zaista potrebni. Smisao postojanja, vrednost, identitet naše zajednice For You Farme utemeljen je na ideji suštinskom pitanju šta mi možemo da uradimo za druge. Iz ljubavi u zajednici gde živimo i radimo. Ekstremne situacije, kao ova u kojoj se sada nalazimo, su test našeg zajedništva i naše ljudskosti. U ovakvom vremenu svaki pomak na bolje se računa i svako od nas može da doprinese na neki manji ili veći način. Davanje ne posmatramo kao donaciju, već kao napor da napravimo konkretan pomak, da nešto uradimo za zajednicu, da nekome pomognemo, da nekog dodatno zaštitimo. Svojim rukama smo uradili vizire za zaštitu zdravstvenih radnika, naših prijatelja, kolega i saradnika, koji su u prvoj liniji odbrane svih nas. U vanrednom vremenu, pandemije i moru teških i negativnih informacija, želeli smo da napravimo nešto dobro i pozitivno, da nešto promenimo i pomognemo drugima. Ideja i poruka nam je bila jednostavna. Od srca da poručimo da smo tu, da želimo da pomognemo i da smo podrška, ne samo na rečima, nego i na delima. Zbog toga smo odlučili da pokrenemo akciju izrade vizira. Ja sam Đorđe, državni reprezentativac Srbije i pozivam sve sportiste, trenere i ljudi koji se bave sportom da daju svoj doprinos i da pomogu našim lekarima. Medicinsko osoblje najviše rizikuje zbog nas u ovakvim situacijama, tako da sam osjećao potrebu da doprinesem njima kako god mogu. Moj cilj je da pomognem medicinskom osoblju dok se oni bore sa pandemijom tako što ću praviti ove vizire za njih kao zaštitnu opremu dok oni pomažu drugima boreći se protiv ovog virusa. Bitno je da svako od nas da svoj doprinos i da nas je što više. Veliki entuzijazam i broj učesnika u akciji izrada vizira dokazalo je da u malom prostoru delovanja živi nada. Pokazalo se, baš kao i uvek, da ukoliko svako od nas učini bar malo, zajedno možemo mnogo više. Do sada smo izradili i poklonili preko 1200 vizira našim zdravstvenim radnicima. Ukoliko ste zdravstveni radnik i vama i vašim kolegama je potreban vizir, molimo vas da nas kontaktirate na office@foryoufarma.com. Vizire ćemo uraditi i dostaviti na adresu vaše zdravstvene ustanove.